Pozdrav svima! Dobrodošli na moj kanal Ukusna hrana. Danas ću da napravim slane korpice. Za testo je potrebno 200 g brašna, 100 g margarina, 1 kašičica soli i 5 kašika vode. Umesit ću testo. Sipat ću brašno, so, vodu i margarin. Korpice sam podmazala uljem i brašnom, punit ću ih testom. Za nadev je potrebno 2 jajeta, 150 g šunke, 100 g kisele pavlake, 100 g šunke u listićima i 1 kašika susama. Šunku sam izrezala sitno, dodat ću kiselu pavlaku, dodat ću jaja, susam i sve ću izmešati. Korpice ću puniti filom. Listiće šunke ću iseći na 4 pa posle još na 2 da dobijem trougliće za ukrašavanje korpica. Korpice ću staviti u zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peku oko 10 minuta. Kolačiće ću izvaditi iz korpica još dok su vruće. Slane korpice su dekorativno slano pecivo, fina zakuska u posebnim prilikama. Malo više posla, ali se isplati. Zavisi kolike su korpice, ali izađe ih oko 40 komada. Prijavite se na moj kanal Ukusna hrana, ostavite neki like ili komentar. Vidimo se sa novim receptom. Prijatno!